Pravilna ishrana jedan je od najvažnijih činilaca za unapređenje i očuvanje zdravlja. Omladini i deci edukacija u ovoj oblasti je najpotrebnija. Svetski dan hrane, mališani iz vrtića, mali kapetan u Čačku obeležili su danas raznovrsnim aktivnostima. Zajedno sa svojim vaspitačicama i gostima iz Zavoda za javno zdravlje Doma zdravlja, prehrambeno-ugostiteljske i medicinske škole, kao i sa predstavnicima karate kluba Borac. Pravimo plastelina. Šta pravite? Pa pravim, ja sam napravio lubenicu, grožđe, jagodu, jabuku i bananu. Dimitrija, zašto vi to danas pravite u vrtiću? Povodom čega? Zato što je dan ishrane. I šta je to zdravo što deca trebaju da jedu, da budu jaka i snažna? Pa voće i povrće, žitarice, mlečne proizvode. Ne trebamo da se hranimo ono što nije zdravo. Da, a šta to nije zdravo? Slatkiši, čokoladiće, lizalice, sladoledi. Ponekad jede sladoled. Kakva je tvoja voćna salata? Ukusna. A šta ona sve sadrži? Breskove, banane, jabuke. Mislim da je ovaj pravilna ishrana investicija za budućnost i zato smo mi svi danas ovdje. Mi smo juče imali jedno predavanje za roditelje i za vaspitače, za radnike ustanove. Doktorka Vesna Šumanov je držala predavanje energetska i hranljiva vrednost obroka u dečijem vrtiću. Tako da je sve to bilo povodom Svjetskog dana hrane. Svetski dan hrane obeležava se svakog 16. oktobra od 1981. godine kada ga je ustanovila Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO sa ciljem skretanja pažnje javnosti na očuvanje zdravlja, pravilne navike u ishrani i formiranja ispravnih stavova i ponašanja pojedinaca, posebno dece i omladine. Veoma je važno reći da svako od nas, deca pre svega, treba da konzumiraju svakodnevno najmanje pet znači obroka dnevno, odnosno 3 obroka i 2 užine. To je ono znači što preporučuju svi nutricionisti, znači, i pritom da ta hrana bude pravilno dobro obrađena što se tiče i termički, i naravno da sadržaj tih hranjivih materija ne bude uništen prekomernom tom termičkom obradom. Tokom godine u čačanskim vrtićima se organizuju kreativne radionice i predavanja pomoću kojih se deci ukazuje na značaj pravilne ishrane. Kako bi namirnice koje mališani unose u organizam bile potpuno ispravne, u predškolskim ustanovama u Čačku zaposleni su nutricionisti koji proveravaju kvalitet, kao i nutritivne vrednosti hrane koju deca unose tokom boravka u vrtiću. Mi se veoma trudimo i kontrolišemo redovno tu hranu, znači da li je zdravstveno bezbedno pripremljena i da li je energetski zadovoljava potrebe dečijeg organizma. Čime se to hrane mališani u vrtićima predškolskih ustanova u Čačku? Pa eto, jako se raznovrsno hrane. Zaista sve je obuhvaćeno, namirnice svih 7 grupa, to su i žito, i mlinski proizvodi, mleko i mlečni proizvodi, meso i mesne prerađevine, sve se odabira u prvom kvalitetu zaista. Povodom Svetskog dana hrane u vrtiću Mali kapetan izloženi su dečiji radovi na temu pravilna ishrana od njive do trpeze, a oni najkreativniji učestvovaće na konkursu Instituta za javno zdravlje Srbije.